Este Gausse. Ehi, draga. Čo, kako si? Ne, super. Odmaram, čitam neku knjigu. Kako je bilo na poslu? A, bilo je okej. Bilo je samo sat vremena naporno. Pripremali smo neki projekat za neku firmu sa kojom trebamo početi poslovati. Pa je kasnije bilo opušteno sa kolegama na poslu, ništa strašno. A, lijepo je, čuti da se nisi umorio. Mogli bi poslati na neku večeru? Ako si za, naravno. Može, naravno. Samo da se malo istuširam, da dođem u sebi i da se malo odmorim uz tebe, pa ćemo onda ići. Nije me niko tražio danas. Ne. Okej, ljubav, ajde ovo ću kasnije, idem ja da se istuširam, pa ćemo se dogovoriti za večeras, može? Evo ja sjecam krompir. Hoću nam pitu večeras. jevo ti pita. Što me tjerao da psujem pridakšam. I? Kak ti je bilo na poslu? Šta ima? Usrano mi je bilo. Eto kako mi je bilo. Hvala, Havle. Pa što? Šta je bilo? Bilo sranje koji uvijek. Ja sam jedini pasovo. 4 mašine da pratim. A, još me i poslovođa stalo jebavat. Oma mu žena sinoć nije dala, pa mene uhvatio. Njegoga očin, otav ga jebu. Hoće nam doć Nirko i Ramiza večeras na prilom. Zvala me, a ti bio sino zaspu. Pa eto. Hoće u guzicu pasiju doć. Nisam ni za što. Me Viga ganska dao. Oda se kupat. Smrdio sam se ko septička jama. Pa da, hoće ljudi doće, si normalan, nis bil mjesec dana. Neće niko doći, kapak! Pa što neće? Zato što neće! Jel me tražio ko danas? Nije. Zašto nije? Pa ne znam. Dobro. Oda se kupat, nađi mi peškiri gaće. Jel imaš neke planove večeras za večeru? Ja ne bi nešto posebno. Nešto lagano bi. Ako nije puno masno. Što ti kažeš? Pa, mislio sam neku ribu u sosu i neku špansku salaticu. Ako ti se sviđa, naravno. Pa može, naravno. Samo molim te, nemoj nikakav ljuti sos. Znaš da nisam ljubitelj ljute hrane. I kad bude negdje na sredini srednje pečeno, molim te samo dodaj malo bustera, čisto da se začini. Jel' okej? Okej, važi. A nešto za deset? Može tops. On mi je u zadnje vrijeme nešto najbolje. Ti i tvoj tops. Više vremena provodiš sa topsom nego sa mnom. Šta ćeš pravit večer? Pa rekla sam ti, sjecam krompir. Hoću da razim pitu. Pa dobro, dokle ta pita više ima u ovoj kući šta osim pite da se pojede, jebemo mater? Pa da kupiš, možda bi bilo. Šta ti imam kupovat, čovječe Boži? Došlo ti je 150 kurbana. Što nisi napravila, šta ispekla da jedem ko insan? Misla sam neko varivo kuhat, ali sam se predomisla pa ću pitu. Varivo? Pa ja. Varivo. Pa dobro, nije problem, da mi samo objasni šta ti je to. Jel to nešto za goveda, varivo? Jest za goveda, pošto si ti jedno veliko govedo, pa sam eto to skontala da napravim. Ispeci mi kakvog mesa i nemoj da se rendaš puno. Jel ti jasno? Eno ti salame sebi nareš. Stoji mjesec dana u frižderu. Što si je džaba kupio? Pa stoji zato što nije ni za šta. Pa što si je džaba kupovao ako nećeš jest? Nemoj si ti ništa sikirat, pusti da se pokvari, pa ću ja dat krmadi. Neće bacit se.
pice. Marko me je zvao danas da idemo večeras s njima na večeru, pa da posle sjedimo na terasi uz neko vino i muziku. Šta kažeš? Pa može, samo da se sredi malo. A podsjeti me, je li Marija kupila ono auto u salonu u Berlinu što je govorila? Pa da, kupila je na leasing, ja mislim, prije 15 dana. Pa zato nas i zovu da proslavimo. Jedva čekam da vidim kakva je unutrašnjost auta. Dobro, dobro, dobro. Dakle, da javim da dolazimo oko 8-9 možda, je li okej? Da, naravno, javi. Danas sam sa Hakijom pričao za mašinom. Viče da mu dođemo malo večeras. Kako ćeš na prelova, ja ti ustat u 4. A vi kakve ste, sigurno ćete se napit. Pa šta ako ćemo se napit? Što tebe briga, hoću se ja napit i hoćemo se mi napit? Ti pričaj sa Rukijom o heklanju i puste nas na miru. Sigurno ćete započeti one teme ko je počeo rat i jel postoji Bog tube, jel? Ko je započeo rat, to znamo svi. Mi nismo sigurno, nego su oni. A Božije teme, ja njemu ništa se s njim ne raspravljam, nego mu samo objašnjavam da je moj Bog jedini pravi, ali on to ne konta, zato što je malo gluplji. I ti se nemoj miješat u te teme. Šta tebe briga? Ja se ništa ne raspravljam, samo mu objašnjavam. Ne, dobra ba. I čudo nas on zove. Šta li mu je nam palo? Pa kupilo đubre Opel Astru, pa da mi se malo fali sigurno kako je kvalitetan, a da meni oči ispadaju. Da provocira, eto što je zvao. Kupio. Boga mi se i on fino časti. Pa časti se kad je gospoda. Bratišna mu udata za gazdinog sina. Ima se, može se, jablo se. Nego, da vidiš šta ćeš im zamotat, ponijet. Pa da šta ću im zamotat, ko da imam puno razmišljat. Zamotam dva boostera i jedan tops. Booster i tops? Ti ćeš njima ponijet booster i tops? Meni kad ko dolazi donese mi sok na razmućivanje i onu čokoladu za kuhanje, kerovi je ne bi jeli. A ti ćeš njima booster i tops ponijeti. Teš krtico, nećeš umrijeti ako im fino zamotam. Motaj momom, samo ti motaj. Ti samo gospođo motaj. Ja ću radit, a ti motaj. Ne znam šta konkretno da radimo. Mali nam je popustio u školu. Molim? U čemu tačno? Jučer me zvala profesorica i rekla mi je da je dobio 2 jedinice za redom iz matematike. Da nije našao neku djevojčicu za sebe. Molim te, budi ozbiljan. Ne može popuštat u školi. Ako treba, zajedno ćemo raditi s njim da se popravi te ocjene. Ma daj, u redu. U redu, nema problema. Gdje je on sada? Izašao je na kafu sa nekim drugarima. Ništa, daj, sad ću da ga nazovem. Sad ću da ga nazovem, samo da vidim gdje mi je broj. Aha, evo ga. Maki! Gdje si, sine? Mama kaže da si dobio 2 jedinice iz matematike. Pa šta se dešava, sine? Jel ti treba neka pomoć? O čemu se radi? Ma daj, molim te, ti imaš problema sa korijenima. Vidi ovako. Tata je večeras slobodan, pa ćemo da zajedno to riješimo, da radimo zadatke i ako uspješno prođeš kod mene, ja te častim. Jel važi, sine? Okej. Ajde, ljubite tata. Ćao. Riješeno. Ne znam kako bi ti rekla. Dijete nam dobilo keca iz matematike. Šta? Kako ba jedinicu? Kako jedinicu, pitam te? Boga mi, keca dobilo je. Jučer me nastavnica nazva... Ništa, kaže, ne sluša. Jebaću mu ja mater. Jediničar postao. Jediničar mi dijete postao. Jel još iz čega, molim te? Jel još iz čega jedincu dobio? Nije.
iz matematike. Jel, pizdati materne, sam li ja džaba knjige kopirao i kupovao? Jel, džaba davo pare? Nemoj mi ništa objašnjavat, ba kakve su jedinice u školi. Jel, pička ti materna, hoćeš da te ja zdrobim? Šta nije objasnila pizdati materna, što ne slušaš na času? Što ne slušaš, šta radiš na času? Jel? Slušaj, konjino. Halo, ej, bil meze? Slušaj. Da si se sad nacrtao kod kuće, knjigu ušake i marš u ćošak neš izać iz sobe dok ne budeš znao sve ko pjesmicu. Jel ti jasno, pizdati materna? Jesi me čuo, nema ni hrane, ni vode, ni para, ni izlazaka, nema ništa. Jebo ti se nad moler, mater, likovno petice, možda budeš moler u životu. Jebo ti likovno majku, pičku. Šta me ti gledaš? Sjecaj taj krompir i nemoj mići na živce. Te jebo se nad moler.